dobri viteže sveti, okupljaj stado, umnoži verne, molitvom s nama nebom uzleti. Otkri nam dveri, Hristove drevne, otkri nam dveri večnog života, svetli nam putem uskim i teškim, končina puta jeste divota. Sveti Nikolaje, moli Boga za nas, pastiru dobri, viteže sveti, otkri nam meni večnog života. Pomože Bog, dragi naši gledovci, ovo je Svetosavska bašta televizije Kruševac, koju ovom prilikom snimamo u crkvi Lazarici. Sa nama u ovoj bašti otac Dragi Veškovac, koji će nam najaviti nedelju pobede pravoslavlja i dati jedan kratak osvrt na aktuelne događaje u eparhiji Kruševačkoj. Hvala vam, oče dragi, što ste i ovom prilikom u našoj Svetosavskoj bašti, što imate vremena da blagoslovite sam početak posta i da nam najavite nedelju pobede pravoslavlja. Pritom smo još uvek pod utiskom predivne svetosimeonovske koncerta i saborovanja, tako da vas molim najpre za blagoslove na samom početku duhovnog proleća. Boži blagoslov da bude sa svima nama. Mi ga molimo svakog dana da budemo blagosloveni, jer ne možemo da živimo bez Božijeg blagoslova, zato svi mi po naosobu, u svojoj ličnoj molitvi, kada ustanemo ujutru, mi prvo proslavimo Gospoda, zatim zablagodarimo Gospodu zbog svega i za sve, a zatim i zamolimo se Gospodu da blagoslovi nastupajući dan, kako bi ga izdržali i opet na kraju dana, opet i opet zablagodarili Gospodu. Dakle, Boži blagoslov da bude sa svima vama, koji se trudite u Svetosavskoj bašti, a naročito sa svima vašim gledaocima, ma gde da su. Evo nas na samom početku velikog časnog ili vaskršnjeg posta i ja znam da veliki broj naših pravoslavnih Srba posti, naročito ovaj post. Znam da je veliki broj onih koji po prvi put hoće da započnu ovaj podvig, zato ih ohrabrujem da započnu i da ne misle kako će to sve biti, da li će da izdrži ili ne, nego da svoje misli usredsredimo za jedan dan, za svaki dan dovoljno je i onda će brzo sve proći. Naročito mladi ljudi se opredeljuju da odposte ceo post častan, naročito bračni parovi, pa mogu slobodno reći i deca. Kogod se opredeli da započne časni post, osetit će baš to duhovno proleće, jer časni post se i naziva duhovna vesna, duhovno proleće, osetit će jedno olakšanje, osetit će prisustvo Božije, ljubav Božiju, milost Božiju, prisustvo Svete Presne Bogorodice, svih svetitelja, svi će mnogo da nam budu bliži ako uđemo u podvig posta, a to znači i molitve, ne samo post, nego i post i molitva, i ne samo post kao uzdržanje od mrsne hrane, nego pre svega onaj duhovni post gde ćemo da se potrudimo, da se uzdržavamo i od loših misli, od loših dela, od lošeg rasuđivanja, od osuđivanja, od ogovaranja, prosto da iskoristimo ovu duhovnu vesnu ili duhovno proleće da za preporod nas samih, da li je to moguće? Moguće je. Dakle, moguće je, to svedočimo i svake godine opet i opet, dakle, iznova doživljavamo tu neopisivu radost časnoga posta, koju potpunu radost možemo stvarno da doživimo ako, ponavljam, imamo i svoju ličnu molitvu uz post, ali i molitvu crkve.
naročito mislim na subotu, na nedelju, na sredu, na petak, kada se služe pređe osvećene molitve, naročito mislim i na ova prva četiri dana Velikog posta, prve sedmice, kada čitamo kanon Svetog Andrija Kritskog, takozvani pokajni kanon, gde svaka reč nam daje podstrek i prosto nas usmerava šta treba da uradimo, daje nam inspiraciju i nemoguće je da ne zaželimo pokajanje i ispovest i vraćanje Gospodu posle slušanja tih molitava koje su ispovedne, i prosto to je jedan razgovor sa dušom. Dakle, razgovaramo sa dušom. Tako je Sveti Andrej Kritski razgovarao sa svojom dušom, pitajući je sećaš li se toga ili prosto svih tih događaja iz Starog Zaveta, iz Novog Zaveta. Dakle, upućuje nas na sve te ličnosti, kako pravednike, ali i grešnike, i onda postavlja, a gde ćeš ti, kome ćeš ti da se opredeliš? Dakle, veoma, veoma je sve sadržajno, veoma je sve duše korisno i mi očekujemo i ove godine veliki broj onih koji će da poste, koji će da budu na zajedničkim bogosluženjima, koji će da se ispovede i da zatraže dodatno objašnjenje, a mi sveštenici smo zaista tu da svakome damo blagu reč. Šta je najvažnije tokom ovog velikog časnog vaskršnjeg posta? Rekli ste suočavanje sa sobom, ali evo, prethodi u ovom postu i dan oproštaja, dan izmirenja. Dakle, šta je najvažnije za sam ovaj post? Dakle, sve je važno, jer je sve radi nas, ljudi, radi našeg spasenja. Sve što je u crkvi, to je sve za nas i za naše spasenje. Svakako mi smo pred sam početak posta, dakle u nedelju uveče, takozvanu praštanu nedelju ili pročke, kako gde se to sve zove, ne samo da smo pročitali molitvu da nam Gospod blagoslovi post, jer rekli smo na samom početku da ne možemo bez blagoslova, tražimo od Gospoda blagoslov, a to znači pomoć i podršku, u isto vreme izražavamo spremnost da zatražimo i zatražili smo oproštaj od svih prisutnih, a u isto vreme dajemo oproštaj onima koji od nas traže, jer nemoguće je i nepravedno je da mi sada od Boga tražimo oproštaj ili da tražimo oproštaj od nekoga bližnjega svoga ako smo mu nešto nažao učinili, a u isto vreme da nismo spremni da i sami oprostimo. Dakle, od naše spremnosti da oprostimo, ama svakome čoveku, bezuslovno. Nije Gospod rekao oprostite sve osim toga i toga, greha ili pogreška, nego je bezuslovno rekao da oprostimo. I to je povezao sa našim spasenjem, pa to čitamo u molitvi Gospodnje, Oče naš, kaže i oprosti nam grehe naše, Gospode, odnosno i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Dakle, mi se molimo Bogu da nam oprosti sagrešenja naša, baš isto onako kako mi opraštamo uvrede i već šta našim bližnjim. Prosto je to, vidite kako je to povezano. Dakle, sve je veoma bitno i veoma je važno, a moći ćemo, kada oprostimo i kada zatražimo oproštaj i kada oprostimo, mi time pokazujemo da smo smireni pred Gospodom i pred bližnjima. Dakle, ako projavimo svoje smirenje uz Božju pomoć, onda ćemo na tom temelju moći zaista da izgrađujemo svoj duhovni život i da pripremimo sebe za Carstvo Nebesko. Ne možemo bez smirenja, nemoguće je, ne mogu gordi ljudi da uđu u Carstvo Nebesko. A primer smirenja nam je pre svega Gospod naš Isus Hristo, Sin Božiji, koji je pokazao najveće smirenje, postavši čovek, postavši jedan od nas. A najveću gordost je pokazao Lucifer, dakle prvi arhangel, arhistrati koji je bio do Gospoda, on se pobunio protiv Gospoda, pao je
i šta je od njega postalo. Postao je đavo, a da ne pričamo posle o gordosti Eve i Adama i tako dalje. Dakle, ako se gordost u čoveku pojavi, to je već alarmantno stanje i potrebno je što pre da gordost iz sebe izbacimo. E, zato u toku posta mi imamo i metanija. Gordi ljudi neće da metanišu, gordi ljudi ne kleče. Gordi, e, tu mi sad vidimo, ispitamo sebe, da li, eto, od fizičkog jednog pokreta, kako da kažem, da li možemo da kleknemo, da li možemo da napravimo veliko metanije. Mnogi čak i nama sveštenicima postavljaju pitanje, šta je to, kako je to klečanje u crkvi? Kad je to bilo? To nikada nije bilo, to samo muslimani kleče. Šta vi to uvodite nešto novo? Ne, to je jako drevna praksa, potrebno je da kleknemo pred ikonama Božjim i u svojoj kući i da rasprostremo sebe pred ikonama predivnih naših svetaca i pred ikonom Gospoda Hrista, da bi svoje molitvene i želje, ako hoćete, i potrebe iskazali, ali pre svega da svoje grehe obelodanimo. Gordost se, dakle, time suzbija, a tako se projavljuje smirenje. Isto tako i što se tiče posne hrane. Gordi ljudi prosto, neće nikakvo uzdržavanje, nikakav post, kakav post, zašto? Nikakvo uzdržavanje. I uopšte, gordi ljudi ne slušaju, neće da slušaju nikoga, ni crkvu, ni autoritete, prosto ne mogu to da podnesu. Ali, kažem, to nam je, post nam je jedna velika, velika životna škola, da mi tu vidimo da li mi to možemo, šta možemo. Da li možda se uzdržavamo od greha, da li možemo da se uzdržavamo od loših misli, da li možemo da poradimo malo na sebi, pa da neku lošu osobinu koju vidimo u sebi, a vidjet ćemo ako smo smireni, ako smo gordi ne možemo da vidimo, kao što ako smo gordi ne možemo da vidimo ni drugog čoveka, a kamoli Boga. Dakle, gordost je ta jedna barijera koja prosto ne vidimo ništa kroz gordost, ni čoveka, ni Gospoda, ne vidimo ni svoje grehe. Tako da, da vidimo da se potrudimo da gordost anuliramo, kako da kažem, a da se smirenje zacari u našim srcima. Da li je to moguće? Opet kažem, moguće, jer nam Bog sve pomaže. Tako da, kroz post, kroz molitvu, kroz oproštaj, kroz traženje oproštaja i davanje, tako, kroz svetu tajnu pokajanja i ispovesti, kroz darivanje, da se projavimo kao ljudi Božji, smireni i mekani i otvoreni za svakoga čoveka, ma ko to bio. Dakle, to možemo da se najbolje izvežbamo, kako da kažem, u toku posta, naročito ovog vaskršnjeg, i zato mi kažemo da on je jedna škola, velika škola duhovna. Što ne znači da mimo posta treba da budemo toliko opušteni pa da sve pokvarimo što smo popravili u postu. Ne, nego post je samo jedna smotra, jedna duhovna smotra, preispitivanje svega onoga što je bilo u mrsnom periodu. Ali taman posto da mi sad u postu budemo pravoslavni hrišćani i puni pažnje, a posle kad nađe mrsnom period da to sve pokvarimo. To ne smemo sebi da dozvolimo, nego da prosto zauzmimo jedan postan stil života koji će nam biti od koristi i za dušu i za telo. To kažu i neke druge nauke, ne samo naša pravoslavna hrišćanska vera, nego i neke druge pozitivne nauke upravo o tome govore. Hvala vam, oče dragi. Mnoge su duše procvetale upravo ovde u dvoru Svetoga cara Lazara. Hvala vam za ovu baštu. Verujem da se naši gledalci raduju evo baš u ove prve dane velikog časnog vaskršnjeg posta. A ovim danima i danu oproštaja, koji je takođe veoma lep i znamo da ga i Rusi veoma poštuju, videli smo to u nekim filmovima kao što je Sibirski berberin, imali smo i jednu divnu posetu osobama sa
invaliditetom, odnosno centru, koji takođe obeležava već nekoliko godina sa blagoslovom našeg episkopa, doktora Davida Perovića, i vašim ličnim slavu Svetog Simeona Mirotočivo, pa bih volila da čujem vaše mišljenje koliko je važno obilaziti potrebite, a da posle pogledamo taj prilog i da nastavimo priču o postu i najavi litije u nedelji pravoslavlja. Svakoga dana je potrebno da se posvećujemo Bogu i bližnjem svome, i naročito potrebitima, kao što rekao ste malo pre, tako da tu nema nikakvog ograničenja koga dana i u kom periodu to treba da činimo. Bukvalno svakog dana, da li je to postan period ili mrstan, a naročito treba da činimo to u nedeljnom danu, jer tada smo prosto valjda najotvoreniji i najčistijega srca, i zato što smo na Svetoj Božanskoj liturgiji bili učesnici, zato što smo se pričestili i ispunjeni ljubavlju i blagodaću Božijom, prosto želimo i treba da obiđemo svoje bližnje, naročito one koje su bolesni i imaju neku potrebu. A opet, naročito to treba da bude projavljeno u toku posta. Prosto da klanjajući se zla, da činimo dobro. Ne samo da se klonimo zla i ništa dalje, nego klanjajući se zla, dakle, radeći na tome da u nama nema greha, da u isto vreme činimo dobro. To mi je kao kada, ako operete jednu posudu ili čašu i ona je čista, ali je prazna, opet nema nikakvog značaja, nego u čist sud, u čistu čašu da bude ispunjena najbolji sadržaj, što se kaže. Tako i čovekovo srce, da ga očistimo od greha, da ga operemo od greha, a u isto vreme da se u srce naše useli sam Gospod Bog naš, da naše srce bude dom za Boga, i ako je to tako, onda je nemoguće a da ne vidimo bližnjega svoga. Kada imamo Boga u sebi, onda ne samo da gledamo bližnjega svoga, nego prosto i živimo za bližnjega svoga, žrtvujemo se za bližnjega svoga i prosto dajemo sve od sebe, ne više, ali ne ni manje, kako je govorio patrijar Pavle, nego sve od sebe da damo kako bismo pomogli bližnjemu svome. I to zaista, to su teme o kojima treba da razmišljamo u ovom časnom velikom postu, i onda će nam zaista to biti sve na korist. Hvala vam, oče dragi. Evo sad da pogledamo prilog koji su uradili Sandra Savić i Dragiša Ilić u ovom centru koji smo pomenuli, a da onda nastavimo našu priču o postu. Petu godinu zaredom obeležena je krsna slava Sveti Simeon Mirotočivi, i to je posebna radost i za korisnike i zaposlene, ističe direktorka Centra za osobe sa invaliditetom Nevena Lazarević. Ovo je već peta godina kako obeležava ustanova slavu Sveti Simeon Mirotočivi. Zaista moram da kažem hvala Bogu jer nas on čuva. Naši korisnici se uvek raduju našoj slavi i mogli ste to i da vidite ulaskom u ustanovu. Što se tiče kolačarstva, ove godine kolačar je naš korisnik Bojan Mladenović, i tako ođe bih spomenula da se on cele godine radovao za današnji dan. Dosta se radilo na unapređenju ustanova i obezbeđivanju prigodnih uslova za rad sa korisnicima. Na današnji dan, pre godinu dana, osveštan je adaptirani prostor, predah smeštaj namenjen korisnicima, kako bi se dodatno socijalizovali i stekli nove veštine potrebne za svakodnevno funkcionisanje, a ujedno i pružila šansa i porodicama da predahnu od celodnevne brige i posvećenosti detetu. Tako da bih takođe spomenula da i te kako bi bilo od velikog značaja za sam grad da se otvori i jedan dnevni boravak za decu iz autističnog spektra. Što se tiče naše nadogradnje, i sami možete iz priloženog da vidite da je na dnevnom boravku se nadogradio jedan sprat za jednu novu uslugu, za uslugu predah smeštaja. Šta to znači? Znači da će tu uslugu moći da koriste ne samo naši korisnici iz dnevnog boravka, već i drugi invalidi, znači iz razne vrste invalidnosti, da će moći da koriste 45 dana u toku jedne godine. Inače, Centar za osobe sa invaliditetom ima ukupno 25 korisnika u dnevnom boravku.
Imamo priliku da večeras ugostimo našu braću Grke iz grada Katerina, to je kod Paralije, čuvenog letovališta. Sa njima smo počeli prošle godine da se družimo. Mi imamo saradnju, pre svega odličnu, sa svima pravoslavcima, bilo da su to Grci ili Rumuni ili Bugari ili Rusi, Belorusi. Na koncertu koji je priređen na dan Svetog Simeona Mirotočivog nastupili su hor i orkestar muzičke škole iz grčkog grada Katerina, kao i hor crkve Lazarice Sveti knez Lazar. O repertoaru sekretar eparhije Kruševački otac Dragi Veškovac. Tako da ćemo imati prilike da čujemo i duhovnu grčku pravoslavnu muziku, ali i svetovnu. A naš hor Sveti knez Lazar će goste da pozdravi sa dve, tri samo pesme srpske, nacionalne i sa jednom grčkom, tako da prosto vide da mi volimo grčku muziku, ali čujem da su i oni nama pripremili iznenađenje sa opet dve srpske pesme. Dirigent njihovog hora i orkestra, gospodin Lazaros, je veoma pobožan čovek i u isto vreme je i protopsalt ili dirigent crkvenog hora i njega pozivaju da učestvuje na svetim božanskim liturgijama ne samo u Grčkoj nego i širom Vaseljene. Pokrovitelj koncerta je eparhija Kruševačka. Thank you.
Velika radost je bila i u susretu sa našom braćom iz Grčke, tako da na dan Svetog Simeona, posle molitve i posete Centru za osobe sa invaliditetom, imali smo veliku čast da budemo na koncertu, pa vas molim, Oče dragi, da nam i ovom prilikom u Svetosavskoj bašti, na samom početku Vaskršnjeg posta, kažete koliko su važna ovakva susretanja, baš apropo onog što ste rekli da pogledamo lice svoga brata, kada pažljivije vidimo, vidimo i njihove darove i onda se dešavaju ovako lepi susreti. Pa zaista imali smo veliku radost da ugostimo učenike osnovne muzičke škole iz Katerine, to je nama veoma poznat grad u Grčkoj, ispod Olimpa. Tu su blizu tog grada čuvena letovališta, i naročito za nas Srbe, to je Paralija, Olimpik, Biči, dole Leptokarije, već svi ti gradovi divni, njihovi, i plaže. Mi smo prošle godine imali priliku da se upoznamo sa jednim veoma važnim, da ne kažem najvažnijim profesorem, to je gospodin Lazaros, koji je i protopsalt što se tiče pojanja u hramu i veoma poznat pojac, dakle, ali je i profesor u toj školi muzičkoj, i ta deca uče kako ovo pojanje, tako i crkveno, i sva ta deca sa svojim profesorima učestvuju na svetoj božanskoj liturgiji svake nedelje. To je kod njih normalna stvar. Da prosto, ja sam tu decu čuo kako pevaju i u crkvi i u parali i ovamo na predstavi jednoj. I sasvim je normalno bilo da mi njih pozovemo. Oni su imali nastup pre svega u Beogradu dan ranije, 25. februara, tako da smo iskoristili da taj put njihov za Beograd bude prosto proširen, kako da kažem, sa njihovim gostovanjem u Kruševcu, i mislim da je bio pun pogodak, jer su naši Kruševljani, a bilo ih je, dakle, puna sala pozorišta i balkon, veliki broj Kruševljana, mogli su da čuju njihove duhovne pesme. To su kao one naše bogomoljačke pesme koje mi takođe pevamo, naše srpske, one imaju njihove grčke, a zatim i njihove nacionalne narodne pesme, sve praćeni orkestrom svojim, dakle, đačkim. Oh,
Zaista imali smo veliku radost da ugostimo učenike osnovne muzičke škole iz Katerine, to je nama veoma poznat grad u Grčkoj, ispod Olimpa. Tu su blizu tog grada čuvena letovališta, i naročito za nas Srbe, to je Paralija, Olimpik, Biči, dole Leptokarije, već svi ti gradovi divni, njihovi, i plaže. Mi smo prošle godine imali priliku da se upoznamo sa jednim veoma važnim, da ne kažem najvažnijim profesorom, to je gospodin Lazaros, koji je i protopsalt što se tiče pojanja u hramu i veoma poznat pojac, dakle, ali je i profesor u toj školi muzičkoj, i ta deca uče kako ovo pojanje, tako i crkveno, i sva ta deca sa svojim profesorima učestvuju na Svetoj božanskoj liturgiji svake nedelje. To je kod njih normalna stvar. Da prosto, ja sam tu decu čuo kako pevaju i u crkvi i u Paraliji, ovamo na predstavi jednoj, i sasvim je normalno bilo da mi njih pozovemo. Oni su imali nastup pre svega u Beogradu dan ranije, 25. februara, tako da smo iskoristili da taj put njihov za Beograd bude prosto proširen, kako da kažem, sa njihovim gostovanjem u Kruševcu, i mislim da je bio pun pogodak, jer su naši Kruševljani, a bilo ih je, dakle, puna sala pozorišta i balkon, veliki broj Kruševljana, mogli su da čuju njihove duhovne pesme. To su kao one naše bogomoljačke pesme koje mi takođe pevamo, naše srpske, one imaju njihove grčke, a zatim i njihove nacionalne narodne pesme, sve praćeni orkestrom svojim, dakle, đačkim.
videlo je se sve i tu nemamo šta da komentarišemo. Naš veliki hor Svetog Kneza Lazara takođe otpevao tri pesme naše srpske i jednu grčku, a i oni su otpevali dve pesme na srpskom jeziku. Jedna je Mi smo deca neba, to je pobožna pesma, bogomoljačka, a druga je Tamo daleko. Dakle, i naša braća Grci, pravoslavni, mnogo vole da pevaju pesmu Tamo daleko, i naša braća Rusi. Tako da time oni i nama daju podstrek da ne smemo da zaboravimo tu našu predivnu pesmu koju su pevali naši pradedovi Solunci i mnoge druge pesme koje treba da budu veoma važne za nas. Taj susret je bio i prosto jedan uvod za post i mi se trudimo, a tako ćemo ako Bog da nastavimo i nadalje, da ove dane od Božića pa sve do početka časnog velikog posta, da imamo što više tih duhovnih susreta, duhovne večeri, tako da ove godine baš i toga i bilo. Imali smo i na dan Sretenja Gospodnjeg, takođe koncert ovde u muzeju, posle emisije javne, kako da kažem, i svečane Svetosavske bašte, zatim Svetosavska akademija, to se podrazumeva, a imali smo i pre toga jedan vrlo, vrlo uspešan koncert u Mozaik sali, tako da sa gostima iz Novog Sada. To je najbolja priprema za časni veliki post i Bogu hvala, trudit ćemo se da to tako nastavimo, imat ćemo uzvratnu posetu, oni su nas već pozvali, tako da s tim što mi kod njih više volimo da idemo leti u letnjem periodu, to je razumljivo, a oni više vole tako u zimskom, tako da ćemo nastaviti takve razmene, kako da kažem, sa braćom iz Grčke, iz Rusije, iz Bugarske, iz Rumunije. Nije bitno to što mi ne možemo da razumemo jedni drugi, jer su nam različiti jezici, ali jezik liturgije je isti. Jer posle tog koncerta Svetosimeonovskog u pozorištu 26. uveče, mi smo sutradan 27. februara služili Svetu Božansku liturgiju u crkvi Lazarici, mi, dakle, kruševački sveštenici, a braća Grci su pevali za pevnicom liturgiju na grčkom jeziku. I nije bilo zastoja, niti neke greške, niti da se desi neka greška, sve je teklo, što je to još jedan pokazatelj da jezik liturgije veoma dobro razumemo i hvala Bogu da je tako. Bože, daj. Dakle, i samo duhovno proleće poziva da umnožavamo darove, da se radujemo jedni drugima i da ne budemo utučeni nikako. Kad smo kod darova, Oče, ja bih vas zamolila da kažete o darovima i nagradama koje su takođe stigle ovih dana iz Minska, je li tako? Pa evo, naš, slobodno da kažemo, naš hor, jer svi su horovi naši, hor Svetog Vasilija Ostroškog, pri crkvi Svetog Vasilija Ostroškog na Bežanijskoj kosi je ove godine odneo prvu nagradu sa sve pravoslavnog festivala duhovne muzike iz grada Grodno, iz Belorusije, u kategoriji crkvenih horova. Tu istu nagradu i naš hor Sveti Knez Lazar dobio pre 10 godina, dakle, da, dirigentica onog hora gore, naša Kaća Božić, je proglašena za najboljeg solistu, ženu solistu ili solistkinju, tako da je ta radost velika za celu našu Srpsku pravoslavnu crkvu, jer su oni tamo predstavljali ne samo svoj hram Svetog Vasilija Ostroškog iz Beograda, kao što mi pred 10 godina nismo predstavili samo Kruševac, ali i Kruševac i Beograd, nego celu zemlju Srbiju, pravoslavnu Srbiju. Pravoslavni Rusi i Belorusi su veoma emotivno prosto vezani za nas Srbe i mi kad smo bili pred 10 godina, mi smo samo mogli da vidimo izliv prave
pravoslavne, hrišćanske, bratske ljubavi koja zaista daje veliki podstrek. I evo, mi još to pamtimo, tako da još jedan, tako, kako da kažem, dokaz da, da treba da se viđemo. Treba da se viđemo koliko je to moguće, da vidimo njihova iskustva, oni naša, a opet sve u jednom cilju, a to je da ostvarimo Carstvo nebesko. Sada preko sredstava ovih modernih, kako da kažem, komunikacije, mnogo sve brže može da se vidi, tako da smo mi mogli preko YouTube-a da vidimo koncert ne samo hora Svetog Vasilija Ostroškog iz Beograda, nego svih horova koji su nastupali u gradu Grodno u Belorusiji, i uopšte sva događanja su nam vrlo blizu sada, možemo da gledamo, ali moramo da biramo i da pazimo, jer pored svih tih pravoslavnih događanja u svetu i pored te pravoslavne najčistije duhovne hrane, nudi se i nešto drugo, a mi moramo da lepo rasuđujemo pravilno i samo da uzmemo ono iz tih medija što je nama korisno, jer sve nam je slobodno, ali nam sve nije na korist. Neka tako bude. Oče, dragi, vreme je da najavimo litiju u nedelji pravoslavlja i da se podsjetimo zašto je ta litija svake godine veličanstvena, a ove godine će imati poseban značaj. Pa mi smo jedan od retkih gradova u našoj Srbiji pravoslavnoj, jedna od retkih eparhija koji organizujemo litiju u nedelju pravoslavlja, koja počinje, kreće dakle od crkve Svetog Đorđa kroz žilu kucavicu grada Kruševca, dakle kroz glavnu ulicu, tu pored kosovskih junaka, tu pored spomenika kosovskih junaka, pored naše gradske kuće, dolazimo do crkve Lazarice, sveštenstvo sa svojim episkopom, takođe i monaštvo i blagoverni narod, gde se ovde ispred crkve Lazarice na najdostojnijem mestu grada Kruševca čita takozvani sinodik pravoslavne vere, gde se osuđuju sva jeretička učenja, gde se jeretici prosto anatemišu, a u isto vreme i pozivaju na, anatemišu se njihova zla učenja, ali se oni pozivaju na pokajanje, gde se utvrđuje vera pravoslavna, i to kod nas u Kruševcu traje evo punih skoro desetak godina, dakle od ustoličenja našeg episkopa kruševačkog, gospodina Davida, a ova litija, dakle sada ove godine, za nekoliko dana u nedelju pravoslavlja, bit će naročita, jer će biti u isto vreme i litija podrške pravoslavnoj braći u Crnoj Gori, koji upravo litijama svojim pokazuju zabrinutost, a možemo slobodno reći jedan pravoslavni protest iskazuju protiv zakona o verskom pitanju, dakle, koji nije dobar, a već je donesen u državi Crnoj Gori. Dakle, po tom zakonu prosto pravoslavni bi u Crnoj Gori ostali bez svojih svetinja, dakle, bilo bi oduzeto ne samo imovina, nego i sami hramovi, i ne smemo ni da pomislimo kako bi to sve bilo ako bi se taj zakon sproveo. Tako molimo se Bogu i svim svecima, Svetom Vasilju Ostroškom, Svetom Petru Cetinskom, Svetom Savi, da se taj zakon povuče i da nikada ne bude primenjen. Te litije koje se održavaju u Crnoj Gori već dva meseca su velika inspiracija ne samo za nas koji živimo ovde u neposrednom blizini, dakle, Crne Gore, nego u celom pravoslavnom svetu. Dakle, svi gledaju na vernike u Crnoj Gori kao na najbolje sada u ovom trenutku, koji zaista na najpravoslavniji način iskazuju svoja osjećanja, svoju zabrinutost i ne odstupaju.
ne odstupaju. Vladika Joanikije skoro reče da će ta borba je i teška i dugo će da potraje, jer su se dugo pripremali oni koji su doneli taj zakon, ali mi smo se pripremili nekoliko vekova da bi odbranili svoju veru. Tako da će ova litija u gradu Kruševcu biti posvećena našoj braći u Crnoj Gori i to će biti podrška naša njima. Prosto mi ćemo i na ovoj litiji da kažemo one divne reči koje smo već izgovorili 5. januara, kada smo među prvima u Srbiji takođe imali litiju podrške našoj braći u Crnoj Gori, a ona glasi: Kruševac doziva Cetinje, braćo, sačuvajmo naše pravoslavne svetinje. Njima je to jako potrebno, njima je jako potrebna podrška naša. Oni ne traže od nas da mi sad idemo u Crnu Goru i da budemo sa njima, mada smo mi i bili, naš hor je učestvovao u jednoj litiji 29. januara u Mojkovcu, kada smo u njihovom domu kulture bili učesnici Svetosavske akademije. Moja malenkost je bila jedan od govornika, a naš hor je zaista dao svoj puni doprinos na opštu radost svih prisutnih, a bilo ih je toliko da je njihov dom kulture bio premali da primi sav taj narod, tako da su mnogi ostali i izvan, da sačekaju kraj Svetosavske akademije, a onda svi skupa zajedno smo pošli ulicama Mojkovca da budemo učesnici litije. To je tako mirno, tako dostojanstveno, samo se pevaju i to se na razglas čuje pravoslavne duhovne pesme, nose se ikone, crkveni barjaci, tako da tu niko ništa ne može, nikakvu primedbu da da. Dakle, tako nešto podržavamo i molimo se Bogu da Gospod usliši vapajne molitve naše braće i sestara iz Crne Gore, a i naše molitve, da oni koji čine zlo shvate da zlo dobra doneti ne može. Neka tako bude, Oče. Uostalom i sama litija u nedelji pravoslavlja podseća na istoriju gde je bilo stradanja, ali uvek je dolazilo do pobede u ime Božje. Posle velikog stradanja hiljade i hiljade ljudi i žena prilikom onog perioda kada su ikone gonjene, dakle kada je ikonoboračka jeres prosto besnela, kako da kažem, i kada je i nad tom jeresi donešena pobeda, e onda je ustanovljen na i ova nedelja pravoslavlja kao trijumf pravoslavlja, i kao pobeda nad svim jereticima, nad svim pogrešnim učenjima, nad svim onim koji su činili zlo, a velika pohvala i čast onima koji su postradali zbog svih tih muka i nevolja, prolili svoju krv. Oni su mučenici, mučenice, sveti velikomučenici, dakle treba da razmišljamo o tome šta je se dešavalo u istoriji za našu veru pravoslavnu, prosto da vidimo i da sad nikad ne smemo da zaboravimo sve te značajne događaje i značajne ljude koji su bili učesnici u tim događajima. Oni su nama proputili put, oni su nama otvorili staze, oni su nam u isto vreme i putokazi. Dakle, mi ne moramo da tumaramo sada levo, desno ili prosto da budemo, ne daj Bože, dezorijentisani. Imamo pravoslavne putokaze, imamo pravoslavne orijentire i tačno znamo put i zato blagodarimo Bogu zbog svih tih naših slavnih predaka koji su znali i krv svoju
da proliju ako je bilo potrebno. Kao što je to sveti velikomučenik knez Lazar i ta silna vojska i od Lazara pa sve do današnjega dana. Hvala vam, oče dragi, za sve ove reči, za ohrabrenje da nastavimo post koji je upravo počeo. U jednoj rečenici molitveni pozdrav za sve naše gledaoce, naročito za one koji su u rasejanju, pa nam dođite opet tokom ovog duhovnog proleća. Ja sam sve mislio da onima koji su u rasejanju je mnogo teže da poste, ali su me mnogi razuverili pa su mi rekli da i oni takođe poste i da je možda njima i lakše. U stvari, lako je postiti. Pozdravljamo i sve one koji su u dijaspori i sve našu braću i sestre i dečicu koji su u našoj zemlji, bilo gde da se nalaze, bilo gde da žive, neka se okupljaju oko svojih svetih hramova koje je organizovala naša sveta, otačastvena Srpska pravoslavna crkva, da se u njima mole Bogu, da se molimo Bogu, da shvatimo da su to naši zajednički molitveni domove, a pre svega da je to dom Božji. Tako da je tu je naš susret potpuni i sa Bogom i jedni sa drugima, ne samo sa onima s kojima smo zajedno fizički u Svetome hramu, nego i sa onima koji su daleko u otadžbini ili u rasejanju ili bilo gde. Dakle, molitva saborna, liturgijska nas zaista sjedinjuje i razbija sve barijere. Bog vas blagoslovio. Amin. Hvala vam, oče.